E pa još ovo je poslednji video snimak, da vidimo gde treba da se asfaltiraju ulicu Stopanje. A evo ovde sam na železničkoj stanici. Ovo je zemljište železnice. Ona je izdata. Izdala je ljudima da napravi lokale, ali ovde nema upravljanja. Ovde je prepušteno sve, radi ko šta hoće, jer nema rukovodioca da to vidi i usmeri na pravu stranu. Evo sad da pogledamo ovde jedno 40 metara. To je stara železnička transportna stanica, a ovde je taj put, taj plac između lokala, a na železničkom delu. Znači to, kao što se vidi, to treba da asfaltirati. Ili betonirati, nešto uraditi u dogovoru sa železnicom. Nažalost, mi imamo manjak kontejnera. Pa uvek imamo ovakvu sliku. Imamo svega, imamo dosta kučića. Dobro. Evo ga taj treći deo železničkog placa koji nije uređen. A ovo je, nažalost, ovog naroda naša pruga i železnička stanica u Stopanji. Ovo je ovde lep parking prostor i ljudi ga nedeljom i koriste. Kod nas u Stopanji se naplaćuje parking prostor. Tako da, evo, pogledajte sad ovde neki kontejner od ko zna gde, tu se našao i napunjen. Da li ga neko prazni? Ja stvarno ne znam. Evo ga, imamo ove lepe životinje, koliko god volite. Ako nemate kučiće, dođite u Stopanju. Evo još jedan pogled na to kako to izgleda u Stopanju. Odavde smo nekad pili vodu. Sa ove lepe česme. Ovde je kao da je NATO bio. Ej, i ovoj morao sam da snimim ovde. Evo ovde nekad bili su otpravnici vozova, infrastruktura železnice Srbije, bravo. Eto, tu može neko da prenoći. Besplatan hotel. I drugo, ovde gde je bio šef stanice. Kako to? Lepo izgleda.
sat je stao na pola peta, da li ujutru ili posle podne, ne znam, ali pre 20 godina. A ovde nekad bilo cveće. A danas ruševina staja. Evo i ovu lepotu da vidimo ovde. Severna strana železničke stanice Ustupanj. Evo je Ustupanja. To je autoput, ovo da se pređe lako. Ulica ovde ne može. Eto, to je to. Iskoristio sam šansu. Evo juče smo završili glasanje, izbori su prošli, a ovde je malo iz daljine da snimimo, ovo je rodino stanište. Računam da je tu trebalo da se to asfaltira, da se uredi, tražili smo pomoć od opštine, ali nažalost to dobilo nismo. Pozdrav iz lepog sela Stupanj.